Ko ste drugarčinje i dobro dodavte u novotvije od denas, kak je snijeme Asphalt 8? Zašto ne se pojavuju igrata, ne znam, ama kisrudam, kisridam. Ali vidiš da, da završime tehnički problemi. Kako interesno slušati za kopanom. Kaj igrata? Kisrudam, čekaj, kisrudam. Drugarčinje tu. Znači, ne usmene vodu, ne umre, zbada je bava kordelot. I mislim da go iskrišem, ceo rekordelot go izbrišem. Najem prtko, ako zajebi se, pak. Ne usmene vodu, tako da. Dora, ajde digram, treba da je kratko da vam... Negdje i zato nema snimam dolgo video. Ako ne iće ova ništo, otimavme tehničke problem ako znajte. Ako ne iće ova da se zapali nešto da se napre, ne znam kje vi rećam čao. I to je ako se zapali tako. Dobro. A ja sad imam ti veke, mi smačim se video, da mi smačim. Čekaj. Cijela trka, znači, ajde, provam sa pirom. Mogu mi treba da je kratko biti pa razumijem. Ovo snimam. Ako snimam, da to je sad već. Spoje si da snimke, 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 snimke. Neki bili kratko, neki bili kratko. Izvinjate, izvinjate večerke. Se rači, da malo ovdje nešto blekva, ej, 20 krat, znači, podskrat je malo, nervozan sam stvarno, rekao to, sam ne znaš, nekoj telefon, stvarno, što ne nekoj telefon, ne nekoj čirja, ne nekoj še više rekordeja tuče. I zato, kjer je to odmah, da znaš, treba vedno da znaš. Udilio je 500, znam što treba se pretrga. 435? Vakvi treba se subirat. Koji se subirat, kada se dobira dovoljno vakvi. Da se završi trga. Tu ima toš mjesta, tako više. Tako mjesta.
večer, ke snimam neko video podolgo. Tako da izvinete za ovo kratko video. Ne znam da li je kratko, neće. 8 minuta je naravno. Vi već znate koliko je to kuće ukratan. Zatim trebaš se mi da se uzme. Da nam buja pisto. To je što za ovaj video, snam nek se dosta pa like, dok uredi sve, ne bih što je kanta, ne ustrojena, ne se gleda.